sad mrčan pred kamerom, želim neku maremu. Ko će već... Tako držite. Šta je ovo? Dobar dan ljudi, mi smo za YouTube ovo radili, evo. Hoće to igrati. Kako jebeno start, aha. Ne, kako, ne, stvarno. Gore Marko, gore, livo. Start game. Ubit ću sad s ovim ljudi. Meni, Ja sam pobjedio ovu rundu, žal. Kako je već imao pobjedu u rukama. Ok, će već pobjedu u rukama. Ja sam siguran. Šta si ti glup? Ja sam Cezar, ono. Ko skuži, iskužit će, ko ne... Aha. Ali normalno da će izabrat to tvoje, pošto je... ono... A ja tvoje ne kužim, ba. Nemoj izabrat! Ja sam mislio da će izabrat tvoje zato što je onako ima erection u sebi, pa... Što je ovo bilo sad? Jel to čuo svako od vas? Da, sad sam ja zare, previše sam pobjeđivao. Sekund, dečki. Brat. Da. Brat. Kako je neugodno staje tamo.